Dobrodošli u Stanjine recepte. Danas sam pravila baklavu, pa ću vam pokazati način na koji sam ja nju napravila. Evo ovako, ja sam ovde pripremila sastojke koji su mi potrebni za baklavu. Pola kilograma tankih kora, gledam da su što svežije. Zatim 300 grama oraha koja ću kasnije da sameljem. To isto vodim računa da su što kvalitetniji, svežiji, suvi. Onda ovde imam 4 jaja, 180 ml jogurta, 180 ml ulja. Ja zapravo najčešće koristim ovu čašicu od kiselog mleka ili jogurta, to mi je mera. Ovde imam prašak za pecivo, to je za baklavu i kasnije za prelivanje. Pripremila sam pola kilograma šećera, 500 ml vode i 1 limun. Orahe sam samlela. Sada ću da umutim 4 jaja, dodat ću jogurt, ulje i prašak za pecivo. Još ću dodatno promešati sa ovom žicom. Kao što ste videli, ja šećer uopšte nisam stavila, zato što ću preliti naravno sa sirupom, koji je jako sladak i to je onda meni previše. Eto, to tako izgleda i svaku koru premazujem sa ovom smesom. Sledeće što radim, to je da uzimam ovaj veliki pleh iz rerne, zatim kore, i da prebrojim kore, koliko ih imam, da znam na koliko kora ću stavljati orahe, a fil stavljam na svaku. Gledam da 3 imam kore dole i 3 da ostavim za gore. I sad ću vidjeti u koliko redova ću staviti orahe, da bi znala odmah da to odvojim ravnomerno. I ovde mi ostaju znači 2. Na 4 mesta ću staviti orahe. A na svaku ću premazati fil. Dobro, to sam pripremila. I da vidim neku lepšu koja mi nije pocepana da ostavim. Znači od ozgore to je ova, tako da ću ih sad ovako okrenuti. Sada ću premazati pleh sa malo ulja. Stavljam koru. Otprilike 3 kašike ovog fila. Razmažem četkicom. Zatim ide sledeća kora. Tri kašike fila razmažem.
Pošto sam prebrojala kore, tako da mi orasi idu na svaku treću, to mi treba otprilike, znači, četvrtina, to jest na 4 mesta, treba mi otprilike četvrtina ovih oraha, pa ću to rukom jer mi je tako lakše. Sada ću da je isečem, pa ću posle da prelijem kada isečem sa ostatkom ovog fila. Ja sam upravo proverila još jednom da li sam sve dobro isekla. I sada ću da prelijem sa ostatkom fila. Proveravam da li je sve na svom mestu. I još ovaj ostatak fila. Kada to prelijem, premažem, ostavit ću 15-20 minuta da to malo odstoji, da sve upije, a uključujem rernu na 200 stepeni da se greje. Za to vreme pripremam sirup ili prelev, 500 g šećera, pola litre vode, to ću staviti na ringlu i iseći ću jedan limun za to vreme. Limun ću iseći na kolutove.
Evo, počelo je da vri. Znači, od momenta kad počne da vri, smanjujem na pola. Znači, meni šporet 9 je najjače. Ja ću staviti na nekih 4,5 i ostavit ću još nekih 5 minuta da to vri. Vidjet ću možda i malo duže. Pred kraj ću da stavim ceo isečen limun. Dok se sirup kuva, baklava je već upila fil i sada je stavljam u zagrejanu rernu koju sam znači prethodno uključila na 200 stepeni. Sirup je gotov, on se kuvao 10 minuta i sad ću ga skloniti sa ringle i ostaviti da se ohladi. On će se taman ohladiti dok se baklava ispeče. Ona je gotova, pekla se 30 minuta. Ja ću je sada još jednom iseći, pa ću onda preliti sa prelivom. Ostavit ću je sada da odstoji, da se potpuno ohladi na sobnoj temperaturi, a zatim ću staviti u frižider i najbolje preko noći da odstoji i tek sutradan je to pravi ukus baklave, kada ona upije sve te ukuse i kada se sve spoji. Evo, ja sam stavila i ove kolutove limuna koji su se kuvali u sirupu i par jezgra oraha radi dekoracije. Ona sada se hladi, znači kao što sam rekla na sobnoj temperaturi, zatim ide u frižider da se dobro ohladi, da se spoje svi ukusi. I to je bilo to od mene za danas, a mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!